Zdravo ljudi, moje ime je Piflorosto i u ovom videu ću otvoriti neke stvari koje sam našao u Beču za UEFA Euro 2024. Tops album za sličice. A to su neke kutije gde mogu da se dobiju neki igrači, neke zlatne sličice koliko sam čuo, sa potpisima i kupio sam dve te kutije u Beču i ovde ima nekih dodatnih sličica, tako da hajde da vidimo šta ću tu da dobijem i ukoliko želite još ovakvih videa, like i subscribe. Pa, hajde da otvorimo ovo. Da prvo otvorim ovaj multipack, tu se dobija 41 sličica i jedna zlatna sličica sa potpisom nekog igrača. Ne znam koliko je jednostavno ovo da se otvori, gledao sam da se ljudi muče, ali opa, pa i nije toliko teško, šta znam. Baš me zanima, aha, znači ovde se dobijaju kesice, pa dobro. Tako da, hajde da vidim da ih otvorim, pa da vidimo šta će tu da se dobije. Ništa mi nije ostalo ovde, tako da... ovaj karton je skroz nebitan. Hajde da vidimo šta ću da dobijem u tim. Koliko sam dobio kesica? Opa. Male komplikacije sa kamerom kao i uvek, ali dobio sam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kesica, a ovo je koštalo 7 evra, što je otprilike i cena koju bismo platili za normalnih 7 kesica. Pa hajde da vidimo da li se ovde zaista dobija nešto toliko posebno. Hajde da otvorimo, opa, već imam komplikacija sa prvom kesicom i da vidimo da li... Aha, dakle, odmah sam dobio srebrni grb Belgije i da li sam nešto posebno tu dobio, mislim, ne želim da kažem da nešto ovde nije posebno što se igrača tiče, ali ni jedna zlatna ili srebrna pored ovog grba Belgije. Sledeće što ćemo otvoriti je ova kesica. I dobio sam ovu zelenu paralelu ili kako se već zove, Musialu. I tu ima još nekoliko sličica. Da li je ovo potpisano? Nisam siguran, mislim da nije. Trebalo bi da budu kao originalni potpisi igrača. Sad sledeća kesica, pa hajde da vidimo šta sam u njoj dobio. Dakle, ljubičastu paralelu austrijskog grba. I tu ima još nekih sličica. Je li ovo Hram Svetog Save? Jeste, dobio sam i njega. Lepo. Dakle, to i onda imam još 3, jel tako, ili 4. 3 sam otvorio. Ajde da vidimo šta je sledeće. Opa. Aha, dobio sam Zidana, srebrnu. Legendu. Još uvek nisam dobio onu sa potpisom, nadam se da me nisu skemovali ovde. Sledeća kesica. Hajde da vidimo. Opa, malo sam ovde. Dobio sam nekoga iz Danske. Da, dobio sam Simon Kjær. I tu ima još nekih, opa, ovo su obrnuto uradili, ali takođe Courtois, njega sam dobio čak i u albumu, kao one poklon sličice kada se kupi album. Da sklonim malo ovo, da se ne vidi baš ovaj nered. Da vidimo sledeća kesica, da li ću u posljednju dobiti? Opa, ovde već vidim da imam dve. Aha, Rodri, ali ne vidim potpis, znači, dakle, dobio sam zlatnog Rodrija. Ja mislim da treba, ja nisam siguran, recite vi meni, daj da vidimo u posljednjoj kesici, pošto bi trebalo da je zagarantovana jedna sa potpisom igrača. Ako su potpisi, svaka im čast koliko lijep rukopis imaju. I evo ga, još jednom Simon Kjær, dakle dobio sam duplikat ovde i dakle nisam video taj potpis, samo da vidimo još jednom. Opa. Dakle, Kjær, je li tako, srebrna, zlatni Rodri. Ne znam sada, ovo definitivno nije potpis, tamo piše signature. Dakle, od Luksemburga sam dobio srebrni grb. Dobio sam 2 puta Simona Kjæra iz Danske. Zidane legenda, takođe nema potpisa ovde. Austrija sa ljubičastom paralelom. Ne znam da li to misle Musiala. Ako je ovo njegov potpis, onda svaka mu čast koliko lep rukopis ima. I hajde da vidimo, grb Belgije i to je posljednja srebrna ili ljubičasta koju sam dobio. Ako to signature znači nešto drugo, recite mi, ali ja nisam dobio ni jedan potpis, bar ja mislim da nisam. Hajde sada da otvorimo ona eko pakovanja. Dakle, hajde da vidimo kako se ovo otvara uopšte, pošto, aha, poprilično je jednostavno i ovo, mislio sam da je malo teže. Tako da, ovde bi trebalo da se dobije, ja mislim 80 i nešto, aha, i ovo su samo, ja sam mislio da se dobije ovako generalno celo, iskreno malo me mrzi da sada pokazujem svaku kesicu, jer ovde se dobija, koliko sam video da piše, 87 sličica plus 2 paralele zagarantovane, tako da otvorit ću oba
I ubrzat ću otvaranje ovde, zato što, kao što znate, ne volim da mi videi traju previše dugo. Izbrojat ću možda kesice da vidim koliko sam dobio. Dakle, ova pakovanja su koštala po 15 evra. Ovde su bar rekli da ću dobiti paralele. Tako da, hajde da vidimo koliko je ovo... Dakle, i ovo je otvoreno, koliko je ovo sličica zapravo, to jest kesica, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. A 30 evra je koštalo ukupno, kesica košta 1 evro, tako da cena je ista, a zagarantovano dobijate neke lepe stvari unutra. Ok, vidjet ću još da li ću ovo ubrzati ili ću ovako normalno pričati, zato što nisam 100% siguran šta je bolje da se uradi, tako da hajde da krenemo polako sa otvaranjem. I evo, dakle, za ovo bih rekao da je signature, jer izgleda kao Bellinghamov potpis. I ovde sam zapravo odmah dobio ono što sam očekivao u prvoj stvari, tako da ovo izgleda zapravo dobro. Dakle, ovo izgleda kao Bellinghamov potpis. Ajde da izvučem ove koje su kao paralele i zlatne i tako dalje, zato što mislim da će bolje izgledati. I srebrne ću ovako staviti gore. Dakle, srebrne, zlatne, posebno, paralele posebno. Svaka boja paralele posebno, dakle. Aha, dobio sam ovog Hojlunda. Ajde, on ide, dakle, kakva je ovo paralela? Ovo prvi put vidim, recite mi molim vas. I dobio sam 2 takve. Dakle, ne znam, ovo izgleda zapravo jako dobro. Opet Kjer, dakle, već 3. put dobijam Kjera. Ovo su verovatno paralele, prvi put vidim crveno-bele. Evo ga Bonucci, pardon. Aha, on nastupa za Italiju, ja sam mislio da on neće igrati ovo evropsko prvenstvo. Dakle, gde su obične, evo su tu. Ovo za sada poprilično dobro funkcioniše. Tako da, hajde da vidimo dalje šta ću dobiti, zato što dobit ću duplikat. Evo, on nek ide tu gde su srebrne i nisam dobio ništa više, ali iskreno već su ispunili ono što su rekli, dakle, 2 paralele zagarantovane. Mislim, ovo su paralele, ili tako? Prvi put vidim ovako ove tufnaste crveno-bele paralele. Koga sam sad dobio? Nekoga iz Slovačke, ili tako? Jeste. Škrinjar. Dakle, on ide ovde srebrne i ove ću ostaviti ovde. Ajde dalje da vidim šta ću dobiti. Dakle, nadam se nešto dobro. Ok, ovo je grb Rumunije. Njega ćemo staviti takođe ovde gde su srebrne, ali u svakoj kesici dobijam bar po jednu srebrnu. Čini mi se da to nije bio slučaj kada sam kupovao ovako normalno. Ovo zapravo deluje poprilično dobro i zadovoljan sam. Evo ga grb Bosne. Oni se valjda nisu kvalifikovali, ali pošto su tu reprezentacije iz kvalifikacija, onda lepimo i njih. Hajde da idemo dalje. Ok, dakle, ovo je neko iz Albanije, ili tako? Jeste. To je srebrna sličica, ona ide tu. I tu ćemo ostaviti ovaj ostatak. Malo sam ih ovako razbacao, ali nije ni bitno. Svakako ću posle da rasporedim i to da ispravim. Ok, evo je ljubičasta paralela, grb Finske. Evo tu da stavim. I nisam ništa više što se paralela tiče dobio. Koliko bi lepo bilo da dobijem paralelu Ronalda. To bi bilo zaista fantastično, jer u oba albuma koje lepim sam dobio Ronalda i jedna paralela bi toliko odgovarala. Evo ga Damsgaard, njega ćemo ovde staviti. Dobro, ima još dosta kesica, a već sam dobio 3 paralele, dakle mnogo više, jednu više nego što sam očekivao. Da vidimo ko je sad ovo. Opa, Sergej Milinković-Savić, srebrna sličica. I to je zapravo dobro. I evo ga još neko iz Srbije, ovo je Lukić, jel tako? Jeste. Ima još dosta kesica ovde, zapravo ovo je mnogo bolje nego što sam očekivao, dakle ova eko pakovanja su zapravo isplativa. Evo ga grb Švajcarske, srebrni, običan srebrni, bez paralele. Da idemo dalje.
Jel ovo isto, jel se ovo računa kao paralela? Srebrno. Güler iz Turske. Ja bih rekao da da. Mislim, ne znam da li je ovo sad normalna srebrna ili paralela, recite mi molim vas, ali ja ću je računati kao paralelu. Da idemo dalje. Op. Ja mislim da možda i nije paralela, jer Musialu sam malo pre dobio takođe, dakle još jedan duplikat, ali dobro, iz drugog pakovanja, tako da kažemo. Ne znam sad da li da ga prebacim, ali prebacit ću ga, mislim da je ovo obična srebrna, ali ovo su definitivno paralele sa ovim tufnama. Da idemo dalje. Opa, ovo je bilo poprilično nespretno. I to 2 puta za redom. Ja se izvinjavam. Mali trigger. Dakle, ovde ide Finska, to je grb Finske, koja je ovo Dušan Vlahović, njega sam dobio iz Srbije. I hajde da otvorimo još jednu. Mislim, otvorit ću sve, nego to sam rekao čisto onako. Evo ga Luka Modrić, nije, pardon, Mateo Kovačić. Njega ćemo ovde da stavimo. I stavit ću sve ovo tu. Idemo dalje. Evo ga grb, ja mislim ovo Island, jel tako? Ja, pardon, Finska. Evo opet, dakle, wow, 3 srebrne u jednoj kesici. Dakle, ovo su definitivno neke paralele, ja ne znam šta bi ovo drugo moglo da bude. Tako da, hajde ove dve ćemo staviti ovde. Računam ih definitivno kao paralele, iako nisam 100% siguran, ali 95% jesam. Samo trenutak. Ok, još jedna zlatna, neko iz Turske. Aha, Under. Njega ćemo da stavimo tu kod Bellingema. Evo ga Lazar Samardžić iz Srbije. I tu ima još nekoliko sličica. Hajde da pređemo na sledeću kesicu polako. Malo sam umeđu vremenu počistio ovaj nered koji je bio tu. Aha, još jedna zlatna. Ovo je Bernardo Silva iz Manchester City-a. Njega ćemo tu da stavimo. I nema ničega dodatnog. Da otvorimo i sledeću kesicu. Op. Harry Kane. Njega stavljamo ovde gde su obične srebrne. Op. Dakle, još uvek. Mislim, već sam zadovoljan time šta sam sve dobio ovde. Ja rekao bih da je ovo isplativo jako. Ako već želite da skupljate. Mislim da grb Holandije nemam. Tako da još nešto uspešno za ovaj album. Evo ga Filip Mladenović i tu je Dumfries. Da vidimo dalje. Dakle, još jedna kesica. Op, dobio sam Rafaela Leao. Rafael Leao ide tu. I Pavel Nedved što se legendi tiče. Ovo se već, boga mi, dosta nakupilo. Dakle, sada sledeća kesica. Samo da vidimo šta će sad ovde da bude. Ponovo neko iz Turske. Ovo je sada, ne znam kako se ovo čita, verovatno Kalhanoglu. Dakle, to ide tu. U svakoj kesici dobijam bar po jednu srebrnu. Zaista sam zaboravio kad sam otvarao, iako sam mnogo kesica otvorio. Opa, evo ga Andrew Robertson iz Liverpoola. Dakle, on ide tu. Ko je ovo? Ovo je Aćinović, pardon, Maksimović, pardon. Pomešao sam ih malo. Dešava se. Sada idemo na grb Luksemburga. Njega sam već dobio, ali tako? Ali nema veze. Evo, on ide tu. Ima još par kesica ovde. Dakle, iskreno, mislim da ću biti zadovoljan. Već jesam zadovoljan, a još ako budem dobio još nešto. Evo ga Škrinjar. Idemo tu, evo tu je i Thomas Müller. Evo ga i Compainers. Ne znam da li sam ovo dobro izgovorio, ali nije ni bitno. U suštini... Op, evo još jedna ljubičasta sličica, a to je Mateo Kovačić, koga sam već dobio, ali dobro. Sledeća kesica će... Imam neki osjećaj da će ova biti baš dobra. Reče Piflorosto i sad ne dobije ništa posebno. Dobro, dobio sam srebrni grb Slovenije. Tako da nije ni to toliko loše, još 3 su ostale. Op. Hajde da vidimo i to. Lele. Ovo je malo bolelo.
ali tu je Jamal i on ide tu i još dve imamo. Posle ću da ubacim i ove što sam uzeo iz onog velikog pakovanja. Evo ga ponovo Kalhanoglu. On ide tu. Tu ništa posebno. Ovdje ima baš dosta sličica. Ja ponovo ću morati da ih raspoređujem. Ali dobro. I poslednja. Još jedna zlatna. Sa potpisom sam dobio Marka Arnautovića. Dakle, on ide tu. I to je sve što se tiče eko pakovanja. Iz 37 kesica sam dobio 31 srebrnu sličicu, 5 zlatnih sličica i 8 paralela. Ostatak je naravno obične sličice, to su obične sličice, tako da sad je vreme za najdosadniji deo za mene, a to je da rasporedim sve sličice, pa ću ih nakon toga zalepiti u album i da vidimo koliko sam duplikata dobio. Rasporedio sam sve sličice po rednim brojevima i zapravo je sada bilo lakše nego prethodnih nekoliko puta, zato što sam naučio sada redosled sličica napamet, znam svaku grupu napamet i ovime mogu da se pohvalim jer pobedio sam sistem. Niste me dobili, ja sam pametniji. Tako da, hajde sada da dodam album ovde i da krenemo sa lepljenjem sličica u album.
Završio sam sada sa lepljenjem sličica i dobio sam 131 duplikat i pošto mi je kamera malo odlepila u toku snimanja, hajde sada da prođem kroz sve stranice da vidimo baš kako je to prošlo. Dakle, ovde ništa nisam dobio sa ovim bedževima i to sve vezano za album. Ovde sam dobio dosta duplikata. Ovde sam dobio, čini mi se, jednu sličicu, ali ništa posebno. Dakle, evo su ovde ovi superstarovi, dakle ove zvezde iz grupe A. I to je okej, fale 3 sličice i to je skroz dobro. Ovde mi fali 5 sličica u Nemačkoj, Nemačka je okej popunjena. U Škotskoj mi fale samo 4 sličice i ona je dobra. Mađarska malo lošija od Škotske, pardon. A Švajcarska tu nešto slično, dakle 5 sličica mi fale. Ovde mi fali samo jedna sličica u grupi B sa znamenitostima i igrači takođe 4 sličice mi fale. Ovde mi fale 2 u Španiji, dakle Španija je jedna od najboljih reprezentacija, bar po ovome što sam ja otvarao. Hrvatska takođe, dakle samo 3 sličice mi fale. Italija je isto okej, samo 3. Albanija mi fale, 4 sličice mi fale u Albaniji. Ovde mi fali samo jedna u grupi gde smo mi znamenitost, a fali mi od Danske. Superstarovi, to je zvezda, ovde 5 fale. Samo jedna sličica u Sloveniji, dakle Slovenija je poprilično blizu da se popuni. U Danskoj mi fale 3 sličice, Danci dobri. U Srbiji mi isto fale samo 3, dakle ko bi ovo trebalo da bude? Dakle Vanja, mislim da je ovo, samo da vidim, nisam 100% siguran. 92. godište, ne mogu da budem siguran. I ovde mi fali, ja mislim da je Grujić ubačen u album i da je to on, jeste Porto. Dakle, ne mogu samo da znam ko je ovo. U Engleskoj mi fale 4 sličice i to je okej. Ovde ću tek nakon prvenstva verovatno da zalepim, to jest ne verujem da ću u ovom albumu pošto ću ovaj donirati, ali dobro, u drugom verovatno hoću. Ovde sam počinio greh, a to je koliko sam Francusku loše zalepio, dakle njenu znamenitost. Ja se izvinjavam zaista zbog toga. Ovo je grupa D i tu mi fale samo 2 sličice. Za Poljsku i Estoniju je okej, ovde u Poljskoj 2 fale, u Estoniji 1. U Velsu mi fali 1 sličica, u Finskoj mi fale 2 sličice, to jest ovo se računa kao 1, zar ne? Holandija je isto dobro popunjena, samo 3 mi fale, dakle nigde ne fali više od 4 što se reprezentacija tiče. Austrija isto samo 4. U Francuskoj mi fale 4 sličice. U grupi E 1 sa znamenitostima. Ovde mi fale 4 u grupi E sa ovim zvezdama. U Belgiji mi fale 4 sličice. U Slovačkoj 3, dakle ovo je poprilično dobro zapravo. Ovde mi fale 4. U Izraelu 2, u Islandu 1, za Bosnu mi fali samo 1 sličica, za Ukrajinu takođe. Što se ovih znamenitosti grupe F tiče, tu mi fale 3, od svake po 1, samo sam Portugal uspeo ceo i tu sam se malo iskupio, mada mislim da moja kamera to nije uhvatila, ali nema veze, pošto je ludila u toku snimanja, ali nema veze. Što se tiče zvezda u grupi F, to jest igrači za gledanje ili kako god se to zove, tu mi fali samo 1 sličica. U Turskoj mi fale 3 sličice, dakle samo na jednom mestu mi fali 5 sličica. U Gruziji 1, u Luksemburgu 2, Grčka 1, Kazahstan 3. U Portugalu mi fale 2 sličice, Ronaldo je tu, sve je tu. U Češkoj mi fale 4 sličice i prva, da kažem, sekcija koju sam celu popunio je ova sa legendama i poprilično sam ponosan pošto gledajte kakvi su ovo igrači, tako da ovo je bilo poprilično dobro. Fali mi jako mali broj sličica, tako da nadam se da ću u sledećem lepljenju uspeti da popunim ceo album. Hvala svima koji ste ostali do kraja, uspeo sam da zalepim sve što sam dobio, mislim nije bilo toliko teško. Ukoliko vam se ovako nešto sviđa, like, subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!